Želim laku noć. Ćao, ćao. Ćao. Ćao, ćao, matora. Ne, izvini, pa da, nema veze. Ja ti kažem, ti... Ale, samo s opcijom. Julića. Bez, ovo ne kuda. Jo. Evo te dio, žena. Ovo nije humano. Samo bok. A, evo je. Markić. Ja, ovi Markić, odmah i on bi da se ogrebe. A zmija u džepu. Jebote, pašće, hoćemo u izolaciju ili kod Mikija? Ma da, trebalo Mikija. I jebote, skoro mi pade. Verujem. Kako sam srećna. Jebote. Jedino. Boki! Šta ovo? Kokteli. Da, ima pivo koje. Nema alkohola, brate. Mo šta nema, ovo su koktele. A šta je ovo, je slab neki alkohol, jel da, Aleksandar? Pa mojito. Aj, Boki, šta ćeš da uzmiš? Ništa da se ne gude kod vas, bre, to sve, znači, šta da ga... Hoćeš jedan aftershave? Ne, bre, ne gude, bre, tu, bre, znači, da je kod vas. Daj Mići da odnesu nešto. Da, odnosno mu. Daj to i odnosno mu ovo. Tražim ja. Neću da me osim. Daj kad ti dajem. Au, čovjeka kad ti dajem. Idu daka, brate. Da mu zajebava. Aleksandra, čekaj, odnosiš mu, okej. Daj da samo... Da stavim mu negdje odmah. Šta me zajebava, brate? Ja, kako sam srećna, ne mogu da verujem. Ja nisam ovo očekivala. Ne, svakam čast. Hoćemo. Pa nisam. Očekivao sam da ćemo dobiti možda TikTok, Instagram ili nešto, ali nisam očekivao da ćemo ovo najbitnije dobiti. Šta ubili ste, brate, majke mu, brate. Ju! Ja sam znao, brate, da ćete... Imamo hrane kao nikad. Meso, ono, ovo. Hvala svima koji su glasali za mene i Filipa. Ajde, hoćemo odmah to spremiti ili ćeš odnes da podijelimo i... Pa ajde da podijelimo, da damo Macoroj. Kome ti trebaš da zašta? Hvala, brate. Pare, daj pare da nađemo. Klanjajte lovu. Možda i nema u tom pare. Pa brutalne su nagrade, brutalne. Nisu bile tako, ono, preklani, lani još, ajde, ali... A sad daju, brate. Vidi! Ja! Vrh. 1, 2, 3, 4, 5 hiljada. Evo još dve ovdje. Sedam. Ovo mi je najdraže. Ovo mi je najdraže. Ja bi samo još koje pivo. Pazi, otvorilo ti si. A? Šta priča ovaj? Gdje su ova druga mojita? Alex. Ovaj jedan puku. Daj mi ga stavi tu na stol, Boki, molim te. Ili ga popi, popi mojito jedan. Popi puku je onako. Kome ćemo što dati? Evo ti, zamiću ovo. Ovo i to tu. I ovo. Ne. To je zamiću. Kome ja moram Matoroj da dam nešto. Šta ćemo dat Matoroj? Hoćeš, jel imamo dva ova? Sir, ne, ne dajemo, sir to volim. A šta ti reci, šta, otkud znam? Mogu Matoroj da dam? Daj isto tunu, imamo mi još dve, tri tune tu. Ovo i ovo, a? Nemoj krekera. Dobro, hoćeš da daš slatko. Drugo. Evo ovo je bombonica, a? Ili ne bombonica? A to je sirotinski. I Miljanu nešto da znam. Dobro, evo daj, ove. Drži, pije ovo, brate, ma da je brutalno. A di su Aleksandra ove? Aha, tu. Žao mi ovdje, ma možeš da dati, nisu nešto dobiti bombonica. Neću ove, daj ću ove. A ti si ti bolji? Nisam. Ti bolji si bolji. U fulu. Idem da odnesem. Ajde. Čekaj, moram nešto ša dat.
A? Brate, ne. Nismo dobili cigare. Vi? Slađu, ja sam prezadovoljan. Drugo mesto smo imali, smo dosta bodova. Sam veoma otišla.